Lider prozapadne opozicije Dragan Đilas opet je izneo neistine o fantomskim biračima, iako ga je Informer u više navrata i raskrinkavao. Naime, Đilas je objavio video u kom navodno dokazuje kako ga Informer nije demantovao i da fantomski birači zaista postoje. Ekipa naše televizije ga je ponovo, po ko zna koji put, demantovala i raskrinkala. Nalazimo se u ulici Milice Janković broj 3. Zapravo se nalazimo u radnom pogonu javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Zašto se nalazimo ovde? Mislim da ste upoznati, ukoliko niste, Dragan Đilas je rekao da se konkretno ovde nalaze fantomski birači, to jest nepostojeći ljudi. Sva Vučićeva bulumenta na čelu sa Informerom se pokrenula, demantuje ono što smo govorili, i Ana, i Tijana, i Mila, i svi ljudi iz SSP-a i ja. Ogromnom broju ljudi koji ne žive u Beogradu, ne žive na adresama na kojima su prijavljeni, nazvani su fantomski birači. Kažu da su demantovani. Pa ajde da krenemo redom sa svim tim objektima koji su navodno demantovani. Prvi je ovaj ovde. To je objekat Beogradskog vodovoda i kanalizacije, nalazi se u ulici Milice Janković broj 3. Na njemu je prijavljeno 211 ljudi. U ovom pogonu se nalaze mehaničarske radnje, limarske, gumarske i ostale, gde mi održavamo naša putnička i teretna vozila za ceo Beogradski vodovod. U okolini našeg pogona, iza pogona, van pogona, znači, nalaze se stambene zgrade koje su radile firme za naš Beogradski vodovod i tu žive većinom, ajde da kažemo, nekih 70% živi vodovodskih radnika, a ostalo su ostali ljudi koji tu stanuju normalno kao i svi drugi stanari, kao i ove kuće koje su oko nas. Nas stanare i vodovod spaja jedino ista adresa. Milice Janković broj 3. Su nekad bile barake samačke, bile su porodiče tamo u produžetku je to bilo. Na ovoj adresi živim od 20. januara 1953. godine. I nisam menio ni adresu, ni ništa. Uglavnom, ceo ovaj kraj je bio pod brojem 3. Mada i sad ja sam pod brojem 3 i ovi komši oko mene. Sve je to pod brojem 3. Zlato, da vas pitam, vi živite u ulici Milice Janković broj 3? Milice Janković 3, gest stan broj. I koliko dugo živite na adresi? Ovde od juna 2007. godine. Ovde sam se oženio 74. godine i živim u ovoj kući sa suprugom, dve ćerke, zetom i četvoro unučadi. Tako da će i oni nastaviti da žive ovde. Ja sebe ne smatram fantomom, a sad on može kako hoće. 2008. i ovde, dok su oni bili na vlasti, nismo bili fantomi. A ove fantome valjda Vučić napravio, pa eto. Gluposti, brate, nemojte da njega pominjete, jer je lažov, ortodoks. Ma, ja sam nevidljiv, sam za sebe, a kamo li on da me vidi? Ko je taj da me vidi? Đilas? Da. Nema šansu mene da vidi, ja sam nevidljiv. Mislim, neverovatno nešto. Ja sam ovde, nećete verovati, rođen u baš zgrada ovde, a imam 69 godina. On može da baci oko na ovu lokaciju ovde, znaš. Isto ko što je bacio u Deligradsku i Kneza Miloša, znaš. To je ekonomija ljuta. Vodovod se nalazi na ovoj adresi od pre mog rođenja. A njega su navukli zato što je glup. I što hoće i da laže. Prvo, vodovod je preduzeće, a ovo su stanari ovde. I to se od pamtiveka je ovako. Posle 38 godina nisam ja vanzemaljac, bre, sam i dalje radnik vodovoda i dalje živim tu. Pa on se ponaša kao da nešto zna. U stvari nema pojma. Vodovod je nešto drugo, a mi smo ovde
ljudi koji su rođeni, koji su radili u vodovodu, stekli penzije, osnovali porodice i sve. A on nikad nije ni došao ovde, on ni ne zna gde je ovo. Ali zato je našao fantomske birače. Pa može onda naziva kako hoće, je došao nekada nas vidi. Stižu sve računi, sve živo stiže. Na koje će da stižu drugo? Jasno, a hoćete da nam pokažete račun? A evo, sad ću da vam da pokažem. Porezna imovina. Dakle, stoji adresa Milice Janković broj 3. A, Milice Janković 3, evo. Znači, Dragan Đilas laže? Laže ki pas. Na ovu adresu stižu svima računi. Pa neka dođe, neka proveri da mu pokažemo račune, da mu pokažemo lične karte, da mu pokažemo prijavu stana, sve. Pa nek dođe na kafu da popijemo, porazgovaramo i tako to. I ljudi, jeba, ne, napame da lupa nešto. Draganu Đilasu bi poručio da se ne bavi lažima i obmanama, jer nema potrebe. Istina uvek izađe na videlo. Dragan Đilas naveo je preko 20 adresa za koje tvrdi da se na njima nalaze fantomski birači. Redakcija Informera obišla je 2/3 tih adresa i utvrdila da su njegove pretpostavke bez osnove i apsolutno lažne. I o tim lažima koje već danima unazad raskrinkavamo, govorim ovoga jutra sa gospođom Ivanom Vučićević, ona je glavni i odgovorni urednik Studija B, a sa nama u studiju je i gospodin Marko Blažić ispred Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospođo Vučićević, krenula bih od vas crno na belo, dokaz. Đilas je stao ispred kamera, saopštio određene adrese, proglasio ih da su to adrese na kojima borave fantomski birači i nama nije bilo teško da odemo upravo na tu adresu i da razgovaramo sa ljudima koji decenijama žive upravo na toj adresi. Kako vi komentarišete sve ovo i nakon laži koja je vrlo brzo demantovana, šta mislite? Šta bi bio neki fair play potez Dragana? Pa mislim da bi taj fair play potez svakako bio da da ostavku i da se povuče iz političkog života, jer ovo je samo jedna u nizu laži i plasiranih stvari koje dolazi od strane opozicije, a posebno njega, on je u svojoj priči i obilasku tog dela i tog površnog, nekako navikli smo da on i površno posmatra stvari i da ne govori baš potpunu istinu u svemu tome, ali i da naziva sve ljude, kako je rekao, bolumenta. Pa evo, ja sam baš sada istražila, rekao, šta tačno to spada pod taj termin? To kaže otpad, polusvet, žgadija, bagra, barbarija, klatež i tako dalje, podzim i tako dalje. Pa sad ne znam da li misli upravo na ove ljude koje smo videli su pošteni građani Srbije, Beograda, koji ovde žive, neki od još 53. godine. Tako je, pokazali su i pozvali su ga na kafu, pozvali su ga da dođe tu, ali on tu nikada nije kročio, niti bi uopšte dolazio među ljude da dođe da vidi zaista, da se uveri u ono što on priča, a od toga, naravno da je on svestan i naravno da je sve to plasiranje da bi se oborili oni rezultati koji su neosporivi i to koliko građani Srbije ili Beograda veruju Đilasu, pa to pokažu na svakim izborima, pa već unazad koliko, deceniju meni se čini i više. Tako da o tome da njegove laži i da njegovi postupci i nakon ovoga, mislim da će se oni praviti i ludi nakon ovog snimka, nakon vašeg istraživanja i mislim da je divno da imate ovakvu jednu emisiju samo da, kako bih rekli, dokaz protiv onog svega što oni pričaju i što plasiraju ovih dana u njihovim medijima. Zaista možemo da vidimo da tome nema ni trage i ovi ljudi koji tu žive, zaista i tekako pretpostavljam da su oni se osjećaju poniženo baš zato što ovakvi lideri koji učestvuju u našem političkom životu kao lideri opozicije zaista ne bi trebali time da se služe. Ovo je na štetu svih tih građana. Zapravo oni nisu nevidljivi, ali možda i jesu bili nevidljivi u vreme njegove vlasti kada je on bio u Beogradu i kada je on imao u svojoj vlasti i Beogradski vodovod i kanalizaciju. Trebalo bi da je kao gradonačelnik malo više zašao tamo gde se nalaze i objekti i ko živi tu u tim stanovima. Ovi ljudi su pošteni, zaradili svoj dinar, svoj radni vek proveli ovde u Beogradu, ostavili svoju dušu. Vidimo da su to sve stariji sugrađani koji tu žive. Čuli smo, jedan od njih je iz 53. godine i mislim da posle ovoga
ne da bi trebao da se izvini građanima Beograda, nego bi trebao potpuno da se povuče iz političkog života. I gospodine Blažiću, možda smo to povlačenje iz političkog života i očekivali nakon rezultata izbora. Međutim, desilo se nešto potpuno drugačije, ali ništa novo. Negde se i očekivao taj moment da će se nakon zvaničnih rezultata pokušati da se ospori i sam rezultat i izborna volja građana, ali očigledno lažima nema kraja i nastavlja se dalje, iako postoji neka druga strana koja vrlo otvoreno i jasno to sve raskrinka i demantuje. Ali koliko je ovo potez očajnika Dragana Đilasa i ljudi iz njegove stranke, dovoljno govori činjenica da mi imamo jedinstven birački spisak i da su oni pre izbora potvrdili da se taj birački spisak u Beogradu uveća samo za 0,8%. Setimo se da je Dobrica Veselinović izašao i rekao da je to očekivan priliv stanovništva i novih birača i da nema nekih većih odstupanja i da je to propaganda Srpske napredne stranke da bi se oni demotivisali kako je upisan veliki broj fantomskih birača i kako je taj neki njihov glas nevažan da se već ishod pobednika na beogradskim izborima zna. Znači, oni su pre izbora potvrđivali da se birački spisak u Beogradu nije uvećao i da nema priliva nekog većih odstupanja u prilivu birača. Taj broj od 0,8% je potvrđen i nakon izbora. Setimo se da su oni tražili i uvid u jedinstveni birački spisak. To im je omogućeno, to je svakako omogućeno i svakom građaninu. S druge strane, imamo sad cijelu onu priču, birači iz Republike Srpske, sad više niko to ne spominje, sad su problem. Ti ljudi više nisu problem. Ti ljudi više nisu problem zato što je i ta laž raskrinkana. I to je upravo kontinuitet raskrinkavanja laži Dragana Đilasa i ljudi koji se nalaze oko njega. Ja to bih iskoristio priliku svakako da pozdravim i ovu medijsku kuću i vas i vaše kolege. Ovo je stvarno jedan i naporan posao da se obiđu sve te adrese, ali vrlo bitan posao da se ljudima u Srbiji prikaže ono što je činjenica, ono što je istina, a to je da te adrese postoje, da ljudi žive na tim adresama i da nikakva priča o fantomskim biračima ne postoji. Iako se priča o fantomskim biračima završava onog momenta i na toj brojici od 0,8% da se uveća birački spisak. Marko, ali mi smo navikli, ja moram da kažem da stvarno, evo, prateći sve to već niz godina unazad, mi smo navikli da ovakve stvari ostanu potpuno neprokomentarisane i da ne je dovršeno do kraja. I tu negde govorim i o poštenju i o časti koje nemamo u liderima opozicije. I ovo je samo jedna od tema koja se konstantno plasira, a na kraju kada se dokaže i kada se pokažu konkretni zapravo dokazi oko toga da li je povećan broj stanovnika u Beogradu, naravno da se prirodno povećava sa prirodnim priraštajem, ljudi se i doseljavaju i migracije postoje. Ali to je negde kao da misle da su, mislim, nisu naivni Beograđani, ja to moram da kažem. Evo, posmatrujući sve ljude, oni su pokazali njihovu izbornu volju baš na izborima. Tako da sve dalje mislim da... Osjećate utisak, evo recimo, jedna od spornih adresa bila je i ulica Gavrila Principa broj 53, nije nam bilo teško, bili smo i tamo, i postoje 53 birača upisana u birački spisak. Na toj adresi, pre 2012. godine, humanitarna organizacija je prijavljivala migrante, što je zakonski legitimno, jer su prosto ti ljudi da bi dobili bilo kakav papir morali da imaju mesto prebivališta. 49 birača je prijavljeno pre 2012. i samo 4 nakon, ali ta 4 koja su nakon 2012. to su ljudi koji su na osnovu punoletstva dobili zakonsko pravo da glasaju. Što zaista i nije mogu očekivati bi više možda. Tako je, i stvari su jako transparentne, svima dostupne, kao što ste i sami rekli. I kada kažemo da Beograđani više nisu naivni, da li to znači da prvo postoji više načina da se informišemo i da dođemo do željene, prave, proverene informacije, a s druge strane da opozicija zaista više nema ni neku preteranu kreativnost u tom laganju i neki malo temeljni, dubli način za manipulisanje. Odlično pitanje, s obzirom da je u stvari glavna stvar da opozicija nema plan i program, da opozicija zapravo ne zna šta radi osim da plasira laž. Mi ni u jednom jedinom trenutku nismo čuli njihov plan za Beograd, za Srbiju, zato su i takvi rezultati izbora.
da su drugačiji, da znamo kakav je njihov plan, kakve će biti plate, penzije, socijalni, društveni program, šta će se to dešavati sa našom infrastrukturom, da znamo kako će biti i kako će izgledati Beograd od 2027. do 2030. 40. kao što smo unazad godinama i decenijama već od početka vlasti Srpske napredne stranke imali priliku da čujemo i od predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, da čujemo konkretno šta se dešava. Pa vi pogledajte kako izgleda danas Srbija, koliko je izgrađeno u putevima, infrastrukturi, koliko se radi na tome da mi dobijamo zaista vredne objekte. Mi, ne čini mi se da nazadujemo, već baš naprotiv, od 2012. kao što smo imeli, mi napredujemo zaista punim koracima ka Evropi. Mi danas ne treba da se stidimo ničega, kada dođu i stranci kod nas, oni uživaju u našem gradu, imamo šta da pokažemo. Mi se širimo na najbolji mogući način i evropski, postajemo evropska prestonica u ovom delu, znači da svi ti turisti koji dolaze neće samo kao negde tradicionalno ići prema Austriji, Nemačkoj i ne znam, Budimpešti, odnosno Mađarskoj, nego će dolaziti kod nas. I to je ono što mi i što se čini i što se vidi evidentno po svim statističkim podacima ovde u Beogradu i Srbiji, ali upravo to da smo u jednom trenutku ovih izbora ili prošlogodišnjih izbora ili jako često imamo izbore ovih poslednjih 10 godina, 12. Ja ni u jednom jedinom trenutku nisam videla plan razvoja Beograda, Srbije, šta je to što će meni kao građanin ove zemlje biti omogućeno, šta ću ja to dobiti, a evo kad pogledamo i Beograd, pa pođemo od besplatnih udžbenika, od raznih mogućih stvari, vrtića i tako dalje, pa kad pogledate s druge strane šta je to što je u Srbiji potpuno drugačije u ovom trenutku, to je ono zašto se građani Srbije i Beograda opredeljuju. Upravo to. To je taj rezultat koji je i tekako evidentan i zašto poverenje poklanjaju isključivo Aleksandru Vučiću. I imali smo adresu Mutapova 1 i 3 koja uopšte ne postoji u katastru. Dakle, mi smo se vrlo temeljno bavili ovim poslom i kontaktirali smo i katastar i opštinu Vračar i dakle, adresa Mutapova 1 i 3 ne postoji. Nikada nije bila evidentirana u katastru. Ali to nema veze kad je u pitanju Dragan Đilas. Ali da, Dragan Đilas je vrlo jasno i glasno rekao da su i tu fantomski birači, na nepostojećoj adresi. Da, ali pored toga što oni svakako nemaju plan i program, ja mislim da ovde je mnogo opasnije da ljudi koji na silu i na pomoću nasilja žele da dođe na vlast, a to smo videli, su toliko politički neuki da to svakako već zabrinjava običnog građanina. Ako se setimo... A zbog čega je to tako? Da li ljude i masu doživljavaju za upravo onu reč koju ste nam objašnjavali? Bagra i već kako tako. Pa i zato ne treba previše posao. Jednostavno i za politike, i za ozbiljnog vođenja politike stoji jedan naporan i težak rad. Oni svakako na to nisu spremni da podnesu tu žrtvu, recimo kako podnosi predsjednik Aleksandar Vučić i uže rukovodstvo Srpske napredne stranke. Pogledajte samo koliko oni neuporedivo ozbiljnije pristupaju u svakom izbornom procesu koji ste kao, evo, što smo ovdje u studiju zaključili, imali na sreću ili na žalost, ali to je jedan proces gde se potvrđuje legitimitet vlasti. Imali smo puno tih izbornih procesa. S druge strane, samo kada pogledamo same one nepravilnosti koje su prijavljivali na dan izbora, da smo imali istorijski maksimum kontrolora, da su oni svi potpisali zapisnike, kako strani, tako i domaći. Da su na svakom biračkom mestu imali članove biračkih odbora, oni potpisali te zapisnike. Na kraju, ta njihova neodgovornost, politička neukost, mogu slobodno reći, se nastavljaju samo izbornu noć, gde oni su poslednji saopštili svoje rezultate, svoje predviđanje rezultata izbora i da su se pravdali da im aplikacija nije radila. Onda saznajemo da nisu bili sposobni ni stratume da odrade, odnosno da reprezentativna biračka mesta im na vreme stignu da bi mogli da oni izađu sa nekim svojim realnim procenama kakvi će biti rezultati. Tako da je ovo samo jedna u nizu nastavaka jednostavno nerealnih želja i oni su svojim glavama, uslovno tako da se izrazim, zacrtali da uzmu vlast u Beogradu i ako to ne oslikava volju većine građana Beograda, odnosno Beograđana, i oni sada i raznorazne poteze vuku upravo iz tog očaja želeći da aktualizuju i da ova tema koja već polako ide u neki zapećak gde tako drže na površini vode da bi bila aktuelna, iako je svima jasno i parlamentarni i beogradski izbor i predsjednik Aleksandar Vučić je rekao mandati su potvrđeni, odnosno odbornički mandati u Beogradu. Ako bude pokret Mi glas iz naroda želeo da formira sa Srpskom naprednom strankom, Socijalističkom partijom Srbije
većinu u Beogradu, većine će biti, ako većine ne bude, ide se ponovno, biće novih izbora, ali novih izbora neće biti zato što to želi Dragan Đilas ili zato što su izbori bili nelegitimni ili nelegalni, nego zato što nema većine i to je jedan demokratski proces i održavanje ponovnih izbora nije kraj sveta. Ali meni se, moram da se nadovežem, meni se već čini da oni se plaši novih izbora i mislim da tek tu bi se pokazala koliko je razlika. To bih hoću da vas pitam, teško je da komentarišemo nešto napred, što se nije još uvek dogodilo, ali u slučaju da zaista dođe do tih novih izbora, koliko će tek tada istina biti teška po opoziciju? Ako uzmemo u obzir dešavanja od 25. decembra i setimo se nasilnog pokušaja i upada u Stari dvor i svega onoga što je pratilo praznike u našem glavnom gradu, da smo sa blokiranim gradom ušli u Novu godinu zbog nekolicine ljudi, koliko će se tek tada sud naroda čuti? Tako, pa ja mislim da se sud naroda već čuje i da je sve manje onih koji su ih možda podržavali, da ih što manjem broju sada sigurno podržavaju, jer znate kako, oni su to napravili uoči svih tih praznika, onda su oni malo to otputovali malo van Srbije i Beograda, sve drugo onda pada u vodu, onda se oni kao sad nešto organizuju, pa vidjet će šta će, pa kako će, pa mislim, hoću da kažem da... Pa su se setili 16. januara i godišnji se smrti Olivera Ivanovića, ali toliko je to sve... Organizovana žurka, jel? Tako je, tako je. Mislim, to je, hoću da kažem, tako je, zamislite. A povod je smrt, obeležavanje smrti i godišnjice. Mislim, tragično i strašno da, eto, još jedno pokazuju koliko su i tekako bez ikakve ideje. Ali to dobro je pokazatelj i vlast, ja moram da priznam, i Srpskoj naprednoj stranci. Mislim da ovako, ako nastavi opozicija, pa to će biti tekako apsolutna većina u Beogradu, da više im niko neće trebati od drugih strana kada formiraju, s obzirom da, evo sada se pokazuje, to rušenje Starog dvora, zamislite građevine koja je toliko stara, toliko je jedan, kako kažem, spomenik kulturi, istorije, bogatstvo koje imamo i koje treba da čuvamo, oni su se obrušili na sve one prozore, na zidine, da sve što mogu poruše, pa to je taj njihov nagon. Njima je samo da dođu do te fotelje. U stvari, njima je simbol bilo da dođu da sednu u fotelju. Ja ne vidim ništa drugo od tih lidera opozicije, osim da su tog dana samo hteli i da uđu, da bi seli na mesto gradonačelnika, odnosno njegove fotelje. Ništa drugo zaista ne vidim u tom. To je strašno. Fotelja i prve želje do te fotelje su bile, ako se setim, onih protesta kada su iskoristili tragične događaje koji su nas zadesili u maju mesecu prošle godine. Oni su hteli, prvo su rekli, ni slučajno izbori, ako predsjednik raspiše izbore, izaći ćemo na ulice. 5 meseci, 6 meseci posle toga kažu obavezno da se raspišu izbori, pa setimo se one nespretne formulacije. To je samo još jedan u nizu kontinuitetu njihove političke neodgovornosti, neukosti, da ja više stvarno ne možemo sve te događanje da prokomentarišemo. Da, i nemamo dovoljno vremena za sve, tako je, na dnevnom nivou. Kada su poslali pismo predsjedniku da žele da se raspišu izbori, pa ne želimo da se raspišu, nego da se održe u decembru, jednostavno taj kontinuitet se nastavlja, ali upravo zbog građana Srbije i treba da se prave ovakve emisije i da se raskrinkaju sve te laži kojih je nažalost mnogo. Da, u to smo se upustili i nećemo prestati do samog kraja. Vama hvala mnogo što ste izdvojili vreme i bili moji gosti.